Reč ima narodna poslanica Olena Papuga, izvolite. Poštovana predsedavajuća, gospodine ministre Selakoviću, kolege poslanici. O ovom zakonu se danas jako puno govori, ali ne govori se, ja sam stekla utisak i po govoru ministra i ponekih poslanika da nisu možda ušli u tu temu da jednostavno vlada hoće, ja sam stekla takav utisak da je vlada donosi ovaj zakon o amnestiji iz tog razloga što jednostavno samo hoće da se uštedi. Znamo da su ponekad zatvorski radnici, zatvorenici u zatvorima jednostavno privređivali. Sada pričam sa mojim kolegom koji je iz Sremske Mitrovice, znamo da tamo postoji ogroman veliki zatvor do dana današnjeg. Pričamo o tome da su oni tamo proizvodili prikolice, da su imali hotele, da su radili poljoprivrednu zemlju i vinograde i da su se u tim vremenima zatvori stvarno samo održavali. Ta vremena su najverovatnije znamo prošla, ali da se zakon o amnestiji sprovodi u tom i takvoj nameri kao što je predviđa ovaj zakon, mislim da stvarno nije dobro, jer onako imamo poneka imena koja će možda sutra već ili kada zakon dođe na snagu biti jednostavno puštena iz zatvora, oslobođena od krivica, a ne znamo šta će posle da rade i kako će jednostavno to uticati na mlade generacije, na možda te ekstremističke grupe u tim različitim fudbalskim i drugim grupama. Zakonom o amnestiji je predviđeno da će biti obuhvaćeno oko 3.600 od ukupno 8.000 osuđenih lica. U ovom trenutku bi bilo otpušteno oko 1.100 osuđenih lica. Htela bih samo da kažem da će najverovatnije ovim zakonom biti odmah pušten na slobodu Andrija Drašković, Miladin Kovačević i Uroš Mišić. To smo ovih dana jako puno o tome čitali u novinama i jednostavno onako slušajući javnost šta priča o tome, ljudi su ogorčeni na to. Postavlja se takođe pitanje da li će ovim zakonom biti izmenjene sudske presude, a takođe se postavlja pitanje da li će naši sudovi biti još više korumpirani i da li će sudije uopšte da se bave presudama, tim možda i manjim ili većim presudama, većim će sigurno da se bave, ali tim manjim presudama najverovatnije ne, jer će znati, jer se stiče utisak da će svi koji će biti na neki način za te neke manje krivična dela osuđeni biti odmah pušteni na slobodu posle naravno određenog vremena. Puno je Olgica Batić, poslanica, koleginica, govorila o tome šta zakon predviđa i ja nisam pravnik, ali govorim iz tog nekog možda ljudskog utiska da amnestija stvarno donosi neki akt opraštanja. Ali da li treba oprostiti u tom nekom ljudskom smislu, a takođe i u pravnom smislu osobi koja je možda učinila neko manje krivično delo? Ja ne razumem da li je krivično delo pod kojim je, na primer, Miladin Kovačević, koji je osuđen zbog nanošenja teških telesnih povreda na 2 godine i 3 meseca, za sada bio u pritvoru 3 meseca i on će biti pušten na slobodu. On je prebio čoveka, njegova kvalifikacija je da je naneo teške telesne povrede, ali jednostavno on će tim zakonom o amnestiji biti pušten. Takođe, je, na primer, ne znam, Uroš Mišić, koji je osuđen zbog napada na službeno lice i dobio je 5,5 godina zatvora. U pritvoru je od 2007. godine, na odsluženju je kazne, ali i on će biti amnestijom pušten na slobodu. Znamo kakva je bila reakcija javnosti, navijača koji su ga podržavali, neki deo javnosti koji ga je podržavao i bio je protiv toga da on bude zatvoren i jednostavno kažnjen. Znamo za sve te grafite koji su bili ispisivani po našim gradovima. Mislim da će sada njegovim puštanjem biti čitava euforija kad izađe iz zatvora, a mislim da na mlade generacije, na
mlade ljude kojima je na neki način on ukaz da ne treba tako da se radi, biti još ojačani time da stvarno to može da se radi na nekim utakmicama ili na ulicama, a zato što zbog toga to se kategoriše kao nešto lakše ili teže, ali će opet oni neće odgovarati za to. Tako da poslanička grupa Lige socijaldemokrata Vojvodine naravno neće da podrži taj zakon iz razloga što zakon o amnestiji treba drugačije osmisliti, a ne, još jednom ću reći, da se na amnestiji i na opraštanju na neki način štedi iz budžeta. Hvala.